Učenici osnovne škole Vladislav Ribnikar, gde je Kosta K. 3. maja ubio 9, a ranio 7 osoba ove nedelje. Dakle, u sredu, kao što ste već čuli u programu našem, 10. maja vraćaju se u školske klupe. Tim stručnjaka je pripremio plan za intervencije u krizi. I šta taj plan donosi? Kako će se primenjivati u praksi? Pričat ćemo o žrtvama. Evo, malo pre smo u programu govorili o tome da generalno mediji stalno nekako razgovaraju o nasilnicima, o nasilju i o onome koji je počinio ove sve zločine, a da retko pričamo o žrtvama. U našem slučaju to nije tačno, ali radimo to onako u segmentima. Dakle, iz nekoliko uglova smo probali da razgovaramo o žrtvama. Dakle, Mihreta Fejzula iz Ministarstva prosvete, tvorci inače ovog programa, Bojana Jeftović iz UNICEF-a Srbije i Nikola Petrović, psiholog sa Filozofskog fakulteta u Beogradu, su moji gosti. Hvala vam mnogo što ste došli ovoga jutra. Dakle, đaci su se u Srbiji vratili u Beogradu u školske klupe. Jutro su, u sredu se vraćaju đaci osnovne škole Vladislav Ribnikar. Pitanje koje mi svi postavljamo, da li je prerano i da li je ta zgrada mesto u koje ta deca treba ponovo da uđu? Čuli smo, dakle, na savetu roditelja je bilo 60 roditelja, razna su mišljenja, dakle, tu ne može ništa jednoglasno da se donese, ali uz svo razumevanje toga da je struka radila na ovome, kako će izgledati nastava u toj školi do kraja ove godine? Evo, za početak, drago mi je da pominjemo i drugu decu i zaposlene i roditelje iz škole i da pomenemo napokon i timove podrške koji su formirani, svi ljudi koji su uključeni da pruže adekvatnu zaista podršku zaposlenima, pre svega u osnovnoj školi, njihovim roditeljima i deci. Dakle, ne govorimo o klasičnom povratku na nastavu. Ono što je važno da kažem, da u izradi plana zaista su svi bili uključeni. Pored kolega iz Ministarstva prosvete, tu nam je velika podrška Ministarstva zdravlja, Društva psihologa Srbije, Filozofskog fakulteta, Odeljenja za psihologiju i zaista veliki broj stručnjaka bio uključen, naravno i zaposleni škole. Svi smo negde učestvovali već, ali i predstavnici Saveta roditelja, na koji način i šta je najbolje pre svega za decu da se u ovom trenutku... Intervencije u krizi, koji je postojao ili je sada pa je dopunjen zbog ove konkretne situacije ili je napravljeno nešto potpuno novo? Ovakvi planovi se prave u različitim kriznim situacijama. Ovo je zaista situacija koja je sve iznenadila i koju nismo ni očekivali, ni ne možemo ovako nešto ni predvidjeti, ni očekivati. Ali ono što je i struka negdje i stručnici rekli, ono što smo zaista osluškivali i potrebe roditelja juče na savetu roditelja i potrebe dece koji su iskazane, jeste da je škola otvorena ponedeljak i utorak za učenike od 1. do 4. razreda, da su učiteljice koje će raditi u prihvatu, boravku, dobili podršku stručnog tima koji je zaista od petka tu i oni dežuraju svakog dana i sad u ovom trenutku su tamo ekipe iz Instituta za mentalno zdravlje, iz klinike za... Možete mi kažete da danas su tamo deca od 1. do 4. Škola je otvorena za, pre svega, učenike nižih razreda od 1. do 4. razreda. To je u stvari onaj drugi deo škole, je li tako? Tako je. To su nekad bile dve zgrade koje su spojene dvorištem u jednu danas. Nekako je važno da pošaljemo poruku da je škola otvorena, da smo mi svi tu. Deci je potrebno da pošaljemo poruku da smo mi odrasli dobro, da možemo njima da pružimo podršku, iako je svima nama neophodna zaista podrška. Pruža se podrška zaista zaposlenima. Moramo njih da osnažimo, kao i roditelje, da bi oni bili dobro i osnaženi, da deci pružimo podršku. Ovaj plan je bio neophodno napraviti zato što je neophodna jasna, konkretna informacija, jasna struktura deci, što je ono što ih očekuje. Jako je važno da se vratimo u svakodnevnu rutinu, jer će deca na taj način polako prevladavati. Tu su im zaista na raspolaganju timovi stručnjaka, bit će timovi svaki dan, i posebno za decu, posebno za odrasle. Kad kažemo odrasle, mislimo i na zaposlene, na roditelje. I to oni rade od petka. Da, a koliko je... Dakle, od petka, to sve je sveže, mislim, tu nema nikakve dileme. Vi ne možete nekome da kažete da će nekome rane zaceliti posle nekog nemilog događaja za 5, 7, 25 godina. Dakle, to je stvarno individualna stvar. Ali,
Šta je važno uraditi u školi Vladislav Ribnikar? Kad kažete treba nastavnike ohrabriti, osnažiti, da oni budu dobro i da oni kažu deci, je sad smo mi koliko toliko dobro, ali bolje znamo da foliramo da nismo dobro nego vi deca, pa ćemo vas izvesti na pravi put do kraja ove godine. Jel će ovo biti, i da li je to tako osmišljeno? Ajmo samo da budemo dobro, pustite ocene. Dakle, sve se menja u toj školi. Škola koja je škola uspeha, škola takmičenja, škola inicijative će sada postati škola u kojoj je važno da ste dobro. Jesi. Pa u principu, da, kontrolni i pismeni više nisu važni. Ta školska godina će se privesti kraju. Osmaci moraju prosto da idu na, imaju svoje obaveze vezano za upis u srednju školu, tako da to je, pretpostavljam da je nemoguće u ovom momentu njima odložiti, ali za sve ostale, da, u pravu ste, znači izgledat će to tako. Ono što će, da, nastavnicima će biti pružena podrška, neki od njih nisu dobro i možda i neće ni raditi neko vreme, ali ostali su dobro i mnogi jesu i misle da imaju snage i da mogu da iznesu i osjećaju neku odgovornost da prosto to treba da urade. Šta ste rekli onima koji nisu dobro? Pa, mislim, poruka i direktorke i svijek je bilo da ako neko ne može i ako neko nije u stanju da prosto ne dolazi na posao, znači ljudi imaju pravo da uzmu bolovanje, ljudi prosto mogu da ne rade, ne možete nikog naterati. Kako su vam procene? Dakle, neće biti do kraja ove godine kada će se oni vratiti u neku normalu. Da, pa mi ne očekujemo da će to biti, taj proces će trajati dugo. Znači, ove psihološke intervencije u krizi koje mi sad primenjujemo, to je prva pomoć i prevencija da što manji broj te dece i nastavnika potraži posle psihijatrijsku ili psihoterapeutsku pomoć. Mi pokušavamo da smanjimo taj broj ovim što ćemo sad primeniti. E, kako će to izgledati na terenu? Da, pa znači, u principu, psiholozi, psihijatri... Od srede? Jeste, znači, i već i danas, nije samo srede, već i danas. Znači, su oni na terenu i oni će pružati podršku. Znači, ta prva psihološka pomoć je jedna neinvazivna procedura, znači da se prosto sedi i razgovara s detetom, ako dete želi da razgovara i neće se ništa ispitivati o traumi, niti planiramo išta da ih propitujemo o tome. Znači prosto to će biti jedan razgovor ako dete želi, možda kroz crtanje ili kroz razgovor i onda ćemo prosto davati podršku, normalizovat ćemo sve reakcije, sve je to normalno i ljutnja i anksioznost. Koliko će biti psihijatara, stručnjaka, psihologa, pedagoga u školi Vladislav Ribnikar? Mi smo za svaki slučaj poslali više nego što je potrebno za slučaj da prosto znate kako ljudi ponekad imaju neke obaveze ili lične stvari, bolje da ih bude više tamo po 8-10 nego da ih fali. Tako da, zato kažem, znači, obezbedili smo. I to je nadalje, jel tako, do kraja školske godine? Ne znamo da li će to trebati. Obično intervencije u krizi traju par nedelja, možda mesec dana, ne traju dugo. Posle toga već napravit će se neka vrsta trijaže kojoj deci i kojim nastavnicima je potrebna dodatna pomoć van toga. Jer prosto prepoznaće se da nekome ovo nije dovoljno, što ćemo mi sad raditi. I malo pre smo pričali o tome da je bezbednost u stvari sada najvažnija, pa ćemo onda lako da nekako druge stvari koje su nam na dnevnom redu da menjamo. Kako objasniti jednom detetu danas, koje treba u sredu, starijem detetu, detetu sedmog, šestog, sedmog, osmog razreda koji su i bili na tim spiskovima, objasniti, hej, bit ćeš bezbedan, a znate da ne možete to da mu garantujete. To je sad jedna velika, velika odgovornost na roditeljima i na nastavnicima, ali tu odgovornost moramo da podelimo. Prosto mi moramo da pozovemo decu da se vrate u škole, da se vrate rutinama svojim. Ne možemo tu odgovornost prebaciti potpuno samo na roditelje, da se samo roditelji bave traumom. Tu su stvarno veliki sistemi, veliki timovi koji će njima da podrže. Ono što jeste važno jeste da mi moramo da pošaljemo poruku da škola jeste bezbedna. Mi moramo da pošaljemo poruku mladima. Kad roditelji pristupaju svoje deci, oni treba sa njima da razgovaraju o svojim osjećanjima. Ne treba ponovo da ih, kao što je kolega rekao, da ih vraćaju na traumu i da pitaju da li brineš, da li će da se vratiš u školi, ali da ih slušaju, da ih aktivno slušaju, da posmatraju, da pitaju kako se osjećaju. I kad vam kaže dete, plašim se. Mislim, znate koliko puta se susretnete sa vašim detetom, sa tim, kad ja pitam moju decu u normalnom životu, što nećeš, kaže, plašim se. I nisam sigurna da sam obučena kao majka, da osim što ću da kažem, tu sam s tobom, ja te štitim, je li tako? I bit ćeš sigurno dobro, jer ću te ja zaštititi. Kada kaže dete u školi, plašim se, koji ćete mu odgovor dati? Koji treba odgovor da mu daju nastavnici?
probate da vidite razlog i uzrok tog straha. Da li je to neki zvuk koji možda ponovo budi strah? Da li je to možda neki slika, neka određena ili neka vest koja može da probudi strah? Nekada morate da vidite šta je tačno tu i onda da pošaljete to je slika zbog tog uzroka, zbog toje emocije, zbog tog vizualnog efekta, on u tebi budi strah. Ali sada si bezbedan, u školi si bezbedan ili u školi si bezbedna. Mi moramo da im pošaljem poruku da mi svi, da je ovo bezbedno društvo. Jesmo sigurni u to? To je moje pitanje za vas. Naša dužnost jeste da mi potpuno obezbedimo i pružimo podršku. I škole jesu obezbedne. Apsolutno, Ribnikar je sada prema svim podacima međunarodnim, prema svim statistikama, prema svim istraživanjima, najmanje procentualno, vi ne možete kažete 100%, ali najmanje procentualno od svih mesta, od svih škola koje postoje, najmanji procenat da nešto može da eskalira jeste upravo u školi Ribnikar. Jeste, imat ćemo policiju, odnosno policajca u svakoj školi. Meni je bilo neverovatno, ja mislim da je to bilo možda dan ili dva posle ovog masakra koji se desio. Videli smo kola hitne pomoći ispred prve Beogradske gimnazije. I onda je to krenulo, znate kako na mrežama ide, i onda je stigao izveštaj u stvari da su deca čula bušilicu, pošto ste valjda tamo radi, i uplašili se, ne kola hitne pomoći, izvinite, kola policije, i da su oni došli da vide šta je, srećom, sve u redu. Ti strahovi su sada, kako da vam kažem, neko će reći iracionalni, ali postoje. I to je taj plan krize, kako se zove, plan za intervencije u krizi koji će biti potrebno primeniti u ovoj školi. Ali, dakle, najvažnije je ovde pitanje, jel neko rekao da treba ta škola da se renovira, da ona ne izgleda više kao što je izgledala, jel ta škola treba da se okreči, kako treba da izgledaju ta vrata? Je li to očišćeno sve kako treba? Razumete, tu ima mnogo stvari. Deca će prolaziti i gledati. Ovde je ubijen čuvar da vidimo da nema nekih... Ako vidite crvenu boju blizu, bit ćete van sebe. Dakle, ko brine o tome? Očišćeno, naravno da jeste. Svi zaposleni, zaista svi sistemi jesu uključeni. To je, što se toga tiče, jeste sve regulisano. Govorimo o strahovima. Da, različite su bile potrebe, negde i strahovi i emocije koje su se pojavile juče na savetu roditelja, i to je sve razumljivo i sve je prihvatljivo u ovom trenutku. Jako je nekako važno opet da govorimo o potrebi dece. I mi kao odrasli imamo mi sada naše strahove sa kojima je potrebno da se mi suočimo kako bi čuli dete i njegovu potrebu. Veliki broj roditelja juče je i govorio o tome da deca osjećaju potrebu da budu zajedno. Oni kruže oko škole, oni se okupljaju spontano. U petak smo bili tu, određena grupa dece je došla i imala potrebu da dođe do škole. I znate, nisu imali potrebu da zagrle nas, stručnjake, nepoznate ljude, savjetnike. Oni su imali potrebu da zagrle svoje nastavnike, da zagrle direktorku, da zagrle psihologa, pedagoga. Ljude koje znaju. Zato kažem i pozivam da je jako važno da mi tim ljudima pružimo podršku, jer oni imaju tu potrebu da i u ovom procesu tugovanja, u ovom procesu traume budu sa ljudima koje znaju, koji su sa njima prošli to što su prošli. Tako da taj proces treba da prođe. I ono što je važno, mi kad govorimo od povratka u školu od srede, dakle, i to je poruka koja je juče otišla i roditeljima, dakle, naravno da nećemo sada vršiti pritisak i terati dete koje se ne osjeća sada dobro, koje je u strahu, koje nema tu u ovom trenutku snagu da dođe u školu. I to je u redu. Zaista je jedan fleksibilan povratak. Nisu sva odeljenja, sva deca, svi roditelji na isti način pogođeni celom ovom situacijom. Imamo drugu smenu koja, naravno, nije bila direktno ovde uključena i možda bi oni mogli da budu, ajde da kažem, ti koji će pružiti podršku, pokretači, koji će prvi možda doći, pa onda kada druga deca čuju da se već u školi dolazi, da su tu deca, da su tu zaposleni. Pa i poruka juče sa saveta roditelja, pojedini roditelji su izneli da ih deca pitaju šta se dešava, jeste u školi, jeste dobro. Dakle, i ta poruka da su se roditelji... Da su se roditelji vratili iz škole i da rekli da pričali smo kako da vama pružimo podršku je dosta. Idemo dan za danom. Tako je. Samo mi za kraj recite, dakle, je li ima neka preporuka za tu decu koja se bila u vinovnici tog događaja? Preživeli, hvala Bogu, i
nastavljaju da idu u školu, je li ima neka poruka šta se čita, šta se gleda, šta se radi? Jesu društvene mreže sada mesto gde treba da se informišu? Jel treba da gledaju medije, televizije? Šta treba ta deca da rade u svoje slobodno vreme, a Boga mi u ovih par dana su ga imali dosta i verovatno im je svima puna glava. Evo, reći ću nešto kratko, a mislim da je korisno da svi čuju. Znači, prvo, ja sam siguran da će škola i ta učionica će biti zatvorena i bit će neka rekonstrukcija, ovo što ste pitali. Ja se nadam da će preko letnjeg raspusta još biti neke izmene te škole i to bi bilo okej. Što se tiče ovog što ste pitali, da, društvene mreže, čuli smo na medijima puno protiv društvenih mreža, protiv različitih sadržaja koji se prosto plasiraju deci. I ranije su postojali ti sadržaji, kriminalni filmovi, američki, i sve su to deca gledala, pa se ovo nije dešavalo. Ali to ne znači, evo, Filozofski fakultet u Beogradu ima ideju da prosto ljude koji su bliski mladima preko TikToka nekako angažuju da šalju poruke empatije i solidarnosti, pošto mi te mreže možemo da potrebujemo i drugačije. Znači, mi smo da sad to pustili, a možda možemo da iskoristimo kao sredstvo za komunikaciju s decom. Apsolutno. Znači, tako da u principu deca će, naravno, ne možemo ih zaustaviti i sprečiti da budu na društvenim mrežama i da budu na telefonima i tako dalje, ali bi roditelji, znači poruka roditeljima u stvari, da prosto obrate više pažnju gde to i šta to deca gledaju i tako dalje, koliko je to moguće. Mnogo vam hvala na gostovanju i nadam se da ćemo eto svi zajedno sa svim merama pomoći jednoj celoj generaciji da nastavi dalje.